Počeo sam da se gojim jako i onda manje jedem hleb. Recite mi, ili imate utisak da se manje jede hleb poslednjih godina? Pa da. Manje se jede hleb, to primeti moja komšinica, ona uopšte ne jede. Ova druga isto uzme jedno parče na dan, kaže neću da se gojimo, ono. To je sad neka moda, kao nećemo da se gojimo. Koliko često jedete hleb? Skoro svaki dan. A recite mi, jel imate neku predstavu na nedeljnom nivou koliko je to u kilogramu? Pa nema, možda sigurno vekna i po hlebu. Jako malo, može mi biti pola kile za celu nedelju. Moja deca ne jedu uopšte hleb. Snaja je završila DIF, fakultet taj gde vodi računa o ishrani i uopšte, kod njih nema uopšte hleba. Potražnja za namirnicom bez koje se pre ni jedan obrok za stalom nije mogao zamisliti, sve više se izbacuje iz ishrane. Dok jedni tvrde da je u pitanju pomodarstvo, drugi kažu da je pad potrošnje hleba osvešćivanje o zdravom stilu života. Prema anketi o potrošnji domaćinstva i analizi Žito unije, potrošnje hleba po glavi stanovnika opala je za trećinu, tačnije sa 91 na 56 kilograma, od 2006. do 2019. godine. U Vojvodini je bio ispod prosečne potrošnje i to je karakteristično da znači razvijeni delovi Republike imaju manju potrošnju hleba po glavi stanovnika, a manji razvijeni imaju veću. Prosečna potrošnja hleba u većini evropskih država, odnosno članice Evropske unije od 45 do 50 kg po glavi stanovnika, znači Beograd i Vojvodina se približavaju. Stručnjaci kažu da je pad potrošnje hleba posledica ekonomske krize, odlaska građana iz zemlje i smanjenje izvoza. Modernizacija se odrazila i na mlinarski sektor, pa su se tako ugasili veliki mlinovi, koji su u nekadašnjoj državi bili okosnica proizvodnje izvoza brašna, a to je retkost u Evropi. Prema podacima koje smo mi dobili iz Ministarstva poljoprivrede, oni u evidenciji su imali oko 400 mlinova registrovanih, naravno nisu svi radili, ali su bili registrovani. Pre 4-5 godina smo mi uradili jednu detaljnu analizu koliko mlinova u Srbiji radi. Radilo je oko 270 mlinova. Mislim da prošle godine sigurno nije radilo više od 130 mlinova. Problem je i sada što se tiče izvoza, zato što je mlinska industrija u zapadnim zemljama, u razvijenim zemljama, pa i u okruženju, mnogo efikasnije nego kod nas. Čak ni jeftina radna snaga, što kod nas često znaju da kažu da je prednost, ne dovodi do toga da naša mlinska industrija bude konkurentna. Trend pada potrošnje hleba poslednjih godina je sve izraženiji. Za 13 godina potrošnja je smanjena za 30%. A stručnjaci kažu da će taj pad i njegove posledice biti veće u godinama koje slede od onih koje brojke prognoziraju.